Osjetio sam, vidi ne zvonite. Zdravo, može si dobro. Uđite, dobro jutro. Hvala. Si ne spavao? Yes. Spreman za trening? Spreman. Odlično. Uvijek, rođio se spreman. Kažeš ti, Beden, imaš neki ritual oko jutarnje pre treninga? Pa sad, da ti iskreno kažem, nemam, ono, obično. Ustanem, umijem se, operem zube, tuširam se, popijem čaj i to je to. Ako nekad doručkujem, ali ne svaki put. Ako je jutarnji trening, ne doručkujem svaki put jer nekad ne mogu na pun stomak za trening. Kaže mi ove kopačke zanimljive. Ovo je slika kad sam ja bio mlađi. To je moj stari. Moj brat. Ovo su jedan par što je napravljen za mene zbog reprezentacije. Vidite, kenguri, moja faca. Sydney. Ove su napravljene za Japan, ove, što sam igrao u Japanu, znači... Odlično. Te, i ovo je moja majka i ja u Zagrljaju. Lepo. Baš to je to. To je to najinteresantnije stvari u ovoj kući. Kažu mi, bilo še si se snašao malo da li ti prijede opet? Jesam, snašao sam se pa prije, zbog porodice, zbog rodbine i svega. Mislim, porodica mi je u Aranđelovcu, ali često su ovdje, nisu daleko. Nisu preko sveta kao što su bili neke, dok sam ja igrao u Japanu i... Tako da mi je mnogo lakše ovdje da se snađem i prijatnije. Svi ljudi su naši, svi ljudi pričaju isti jezik. Jasno. Lako se snađi, svi su dobri. Miloš, avgust je mjesec, teške vrućine. Kaže mi, kako se podnose ove vrućine na treningu? Evo konkretno mi danas radimo u 9:30 trening, da bi izbili taj pakao, što bi se reklo, ali ume li da bude teško? Pa bude baš teško, ali evo kao i što sam znaš i to većinu treninga radimo popodne, znači oko 7 sati da izbjegnemo baš tu vrućinu i taj glavni deo vrućine ono popodnevnu, tako da uveče bude stvarno, bude teško za disanje i sve to. Ali nekako se navikneš kroz vreme, jer mi non stop to radimo pa se navikneš. Ali ima i izuzetaka gdje bude ono, dođeš na trening, probije te u 2 minuta, te probije, preznojiš se kao da si u samom. Tu si već neko vreme, lepo si se uklopio u ekipu. Kaži mi, sa kim se najviše družiš? Pa mislim da sam stvarno sa svima dobar. Bar ja tako mislim, nadam se neće neko drugačije da kaže. Ja se trudim sa svima da budem isti i jednak. Ne znam, malo sam se više možda u komunikaciji ušao i sprijateljio sa Jeftom, malim, sa Milanom Jeftićem. S njim dobar sam i sa svima u suštini, ali eto, sa njim nekako idem redovno i u crkvu što se kaže i nešto se kaže, nego što mi odemo pred svaku utakmicu, idem baš sa njim i Bakula ide s nama, ali eto, malo više uđem u komunikaciju sa Jeftom i on mi je baš dobar momak i dobar lik, ali u suštinu svi su u ekipi dobri, porodični ljudi ili neki koji nemaju porodicu, svi su super, super momci i svi su otvoreni ti pomognu za što tako ti treba. Kako imaš komunikaciju sa šefom Milevićem? Kaže mi šta treba da odradim, šta očekuje od mene i ja probam da ispunim to što bolje mogu. Trudim se oko svega stvarno da upijem ko spužva sve što mi kaže. Mislim da je jedan jako, jako ozbiljan i dobar trener i cijeli stručni štab mislim da je dobar i nadam se da će nam doneti taj neki uspjeh da uđemo u tu ligu šampiona, da ne samo oni već i ekipa i svi mi da ćemo zajedno da uspemo u tome da se ostvari naš taj veliki san da uđemo u tu Evropu. Stigli smo kući. Tako je. Evo, naša lepa kuća. Stigli smo, evo, kao što vidite, većinu igrača je stiglo, tako da, profesionalci su to, stiglo na vreme. Tako, nema kašnja, svi na vreme. Ne, svi dođu i pre vreme, to je najbolje, to je još bolje.
se uplašen da ti tu ide kamera. Svi beži od kamere. Ne, ne, ne. Sa hitnom. A? Sa hitnom. Aj, da, ti ti vaš na sadu. Čekaj, imamo akumulator za spavanje. Neće auto da bi upali, pa mi smo sad ubacili u mašinu. A dobro, to je dobro namjerno, evo, prvenstveno ono, ono, posle svake utakmice me da je kada bova šta će? Ora, ora. Ali dobro, sve je to dobro namjerno. Ovo su dva najbitnija čovjeka, ja mislim, u svačionici. Bez njih ne može ništa ovdje. Oni su motor, kao u kolima što treba motor, to su oni. Ja mislim. Najbitniji ljudi, jel' tako su? Da. Ako ti tako kažeš. A jes, dragi iz tole su najbitniji. O, gospodine, snimite, ovo je najozbiljnija faca u stadionu. Jes. Sve najbolje. Koliko otprilike se zadržavaš u teretani? Dođemo pre treninga sat vremena, sat i po nekad pre, pa budemo ovdje, ne znam, sad da se ne lažemo, budemo između pola sata i 15 minuta, ali ne radim to vežba kod sad do svakih, nego i sa pauzom i sve, zavisite od Buleta, pitajte. On je tu, on nam daje što da radimo, tako da... Bulete, slušaj Miloša. Slušaj. Najviše od svih. Da, važno. Najnovije mora da me sluša. Okay. Okay. Malo ga nešto boli, ali je dobar. Ali je dobar. Uhvati njega da budem ja malo popularniji, znaš, da nije znao. Šali se. Stvari, uhvati gospodina, ovo ti je i Alfa i Omega. Gospodin Ilić. On ti je Alfa i Omega u zvezdi. Naprano bilo? Pa i nešto i nije. Bilo je lepo, bilo je dobro. Naprano malo zbog vrućine, ali evo, drugi dan posle utakmice i dva dana pred utakmicu malo se oporavljamo, malo se pripremamo i tako bio jedan idealan trening. Kako se ti osjećaš? Dobro, hvala Bogu. Dobro, još danas ću se malo oporaviti. Tako da nemam šta da radi. Danas ću provesti malo s porodicom vremena i malo se opustiti i bit će ono, sutra će biti okej i to je to. Hvala na svemu. Ništa. To je to, to je današnji dan, današnji trening i vidimo se sljedeći put. Vidimo se. Ćao. Ćao.